Da, i samo mala ispravka. Što se tiče ove crkve, to je bilo, mislim, mi se svi susrećemo sa tim sudom. Tako da možda je to ono što je bilo po sredi. Mi se svi susrećemo sa sudom i to je istina. Da. Mislim, Isus ne mora da sleti na oblaku, da. Da, i to ima smisla sve što je rekao, ili Bog je kao oblak. Tako da, to će se desiti nama, naravno, ali nadamo se da će nam se desiti kada okončamo život i kada što smo mudri. Mislim, kad smo u svom najmudri. Mislim, da smo proveli život da nam to ne predstavlja iznenađenje. I onako će biti iznenađenje, definitivno. Da ne bude preveliko iznenađenje. To tako, da, tako da, to je možda i dobro rečeno, ja mislim, možda nisam dobro interpretirao, to je što se desi kad sudiš, ne treba suditi drugim, stvarno, bit će vam suđeno, tako da, to je sve najbolja namera. Da, na jedan način ili drugi, da. Tako da, što se crkve tiče, da, ja mislim da se trudi, definitivno. Jako dobro. I imaju jako dobre propovedi i sve je to super. I žao mi što to nisam ranije znala. Tako da, samo napred. Ali, da. Tako da, eto, to je korekcije. Mislim, naravno, ne veselimo tome, veselite se jedino, naravno, ako ste na pravom putu, to se pod tim podrazumijeva, znači. A kako se zove, da, veseliš se tome kad si na pravom putu, da iščekuješ. Ali to je jedna dilema u stvari u kojoj se ja nalazim trenutno, to je, mislim, da napustiš sve, da nam okreneš leđa. Znaš da je grešan i znaš da ga čeka. A to je da sviraš kraj. Da, kao dosta je bilo da argument koji je validan stvarno, zato što mislim, nije normalno da toliko dugo ljudi žive pod raznim vrstama opresije koje su potpuno nedolične čoveka. Eto, sad to izvinjenje, objašnjenje.